Pozdrav, moje ime je Čutolog i danas sam doživio jedno otkrovenje, tako bih ga nazvao. To je, znači, desilo se u sad šestoj nedelji kursa za krupije, evo sad kući vežbam. I oduševljen sam da sam sabiranje počeo na pamet da radim, ono što mi je bio problem, kako ću sabiranje, šta ću. Nisam na pamet učio ono što sam već pričao ranije u ranijim videima. Jednostavno, to mi je baš pravilo problem. I sad odjedan put, bam, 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 dam, dam, sve računamo, ono, nema da fali. I ja oduševljen, kao, jebote, ne mogu da veram, jebote, kako ovo može da ide ovako dobro. I onda sam shvatio, prosto, samo je vežba u pitanju, u početku ti se čini, jer sad te navikavaš nešto novo, ja nikad nisam računao. Što ja kažem, ja sam tragedija školstva, prošao celo školovanje, ni naučio da sabira ovo u glavi, ono, ne mogu da saberem, oduzmem dva broja bez da koristim digitron. I onda sad vežbam, vežbam, ali sam shvatio, bez obzira kad god, uvek treba samo vežbanje i bit će dobro, sigurno. Znači, nema da fali. Ja nisam možda talent kao neki drugi kolege moje, ali zato mogu da navežbam. To mi je ono što je moja tajna. I zato sam tu i hteo sam da se pohvalim i rekao sam sebi, eto, to su male pobede, ali treba proslaviti te sitne. Ostaje mi još ono drugo da se posvetim, drugim operacijama. Sabiranje, znači, smo kao rešili, ostalo je množenje, deljenje, oduzimanje i ostalo je ono računanje procenata, što ne verujem da će mi trebati, ali svaki slučaj ću i to da učinim ovako zbog samostalnog života, ovako inače, zbog svog života. I hteo sam da pohvalim jedan YouTube kanal, neki Amer ili ne znam koji je on, koje je nacionalnosti, ali engleski dobro priča, Techmat, odnosno Tec. Upisat ću u ovaj opisu, Techmat, baš tako se piše. I mnogo mi je čovek ono pomogao, jer stvarno njegovi videe imaju smisla. Dobro, ja sam morao to na pamet u glavi, ali sam shvatio, vežbaš, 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 i eto, nakon nekoliko dana, nije odma dalo, možda je prošlo dve nedelje, možda i više, trebalo je da se slegne u glavi. Znači, za sve stvari, veštine, ono što kad odvežbaš, ne možeš da odmah očekuješ rezultat, moraš da sačekaš i onda, kad sačekaš, onda ćeš dobiti rezultat, tek posle nekog vremena, kad se to malo slegne. Znači, treba imati strpljenja, eto, svakako, strpljenje uvijek neophodno. Eto, toliko za sada i pričamo onda sledećom prilikom.